ko drži zatvore u Eladu, ko drži zatvore u Grčkoj, očekuješ da kažem Albanci, jel? Kako gde, ima i jakih Grka u Grčkoj, ali Albanci su jaki, naravno. Ja. I Grci, ima Grka koji su isto ozbiljni zatvorenici i duge robije, onih bar koje ja znam. Jedan od njih koga sam jako poštovala je ubijen, nažalost. Da li imam ožiljak od žileta? Imam, ali baš je mali. Nije me dobro zakačila tu negde. Možda se opet prst. Kako sam nabavljala robu za krađu? Kako sam nabavljala? Robu za krađu. Ne, postoji to pitanje robu za krađu, valjda alat za krađu. Nema robu za krađu. Neko je pitao kako prodajete kradene satove. A lako prodaješ kradene satove, najlakše. Da li imam kontakte sa Pink Pantherima? Imam sa ekipom s koja je bila moja. A zvali nas tako. Da, imam kontakt. Ali ne tako blizak i redovan kao nekada jer živim drugačije, naravno.